Bez obzira na trenutnu nepovoljnu ekonomsku situaciju, ponuda i tražnja na staropazovačkoj pijaci iznenađujuće velika. Na tezgama se može vidjeti povrće za zimnicu i dosta egzotičnog voća. Kako naši sugrađani ističu, cene su zadovoljavajuće i nije bilo velikih promjena na tržištu. Najviše se kupuje paprika, dok je od voća traženo grožđe. Cene su u odnosu na vreme, sad mi je hteli kraj oktobra da budu manje, nemaš. Tu je, dobra. Super, kupili smo sira, kupili smo povrće, kupili smo jabuke. Kupujemo sve, dolazi šestara u kuć, pa onda i jabuka dosta, i paprike, i paradajza i svega. Ponuda je fantastična, bolja je mnogo nego kod nas u Inđiji na pijaci. Pa kupuje se sad ovo sezonsko voće i povrće. Kada su zadovoljni kupci, zadovoljni su i prodavci. Kako oni kažu, prodaja nikad nije bila bolja. Trenutno imamo samo ovu crvenu papriku, već i kraj sezone, cena je trenutno 70 dinara, imali smo i ljutu, to je to, zadovoljni smo. Dobro je, prodaje, pa najviše ide južno voće. Južno voće polako je krenulo, već povrće polako prolazi, izlazi, kraj je sezoni, tako da se prešlo sad na mandarine, na naranče, banane, limun i ostale stvari. To su naši proizvodi pa smo zadovoljni. Tako kako je, kakva je situacija i kako je vreme, dobro je. Najviše se prodaje paprika, paradajz i tako to. Uz lep sunčan dan i bez hladnog vremena, pijačna kupovina je prošla u dobrom raspoloženju. Sa punim torbama i kesama u rukama, staropazovčani su spremno krenuli svojim kućama kako bi se što bolje pripremili za predstojeću zimu.